Na sunčanom keju, baš sunčano. Biciklistička tura u organizaciji magazina Lepote i zdravlje, rekreativni karakter i za mene enormno broj biciklista. Hajde da vidimo da li su spremni. Jeste spremni za početak? Naravno. Gde je bicikli? Vi ste pod punom opremom, šta sve to ima? Punom ratnom opremom, šta se kaže. Na Dubova ćeš? Gde ti je? Pa vozim, pola godine. I ko ti je nagovorio? Ti bači? Pa nikad. I sam. Jeste vi spremni? Naravno. Urednica magazina Lepota i zdravlje, Lidija, odakle ideja za ovako nešto? Pa mi smo aktivni u kondiciji, u formi, fit, neprekidno vežbamo, sad će i proleće, pa nam je jako stalo kako ćemo da izgledamo na plaži. Vi kao urednica magazina Lepota i zdravlje, evo kamerman mi se polomio, recite mi zašto je mali odziv devojaka, 99-oro je prijavljenih, a tamo su muškarci i deca. Zato što su devojke pomalo lenje, jako vole instant stvari i vole brzo da dođu do dobrih rezultata i ovo je jedan podsticaj za devojke da vežbaju i da se rekreiraju u prirodi, a da ne očekuju da se stvari nekako same od sebe desi, da gledaju super i da budu vitke i u formi, a da pritom ne učine mnogo za sve to. Je li ovo divan način da podignemo svest kod ne samo mladih, nego inače kod svih ljudi, pa eto i kod porodica, ovde smo videli da ima dosta porodica, da izađu nedeljom i da provedu ovakav jedan dan? Ja mislim da jeste, pošto se okupilo zaista mnogo ljudi, a osim toga videlo nas je mnogo ljudi, tako da verujem da je ovo pravi način. Trka je završena, kako se osjećate? Lepo, lepo je. Koliko ste vozili? Pa, do, da, 45 minuta, malo možda jače bilo je zastoj, ali dobro, sve su mi prošli. Ste vas dvoje često? Jesmo, ali evo, ovo je prvi put ove sezone, pa sad ćemo da krenemo. Da proglasimo, jel tako, i pobednik, u stvari da podelimo nagrade. Vanja Vujović, 10 godina, Vanja dođe, evo Vanje, Vanja dobija putovanje na Zlatibor, uzdeljujemo toliko. Pa će da Boki onda bi uzdeljujemo. Čestitamo Vanja. Pored nje. Za najstarijeg učesnika takođe će nagradu dodeliti Duda, isto putovanje na Zlatibor, gospodin Milan Mišić. Čestitamo. Izvučeš nagradu, da vidimo ko će dobiti kapriolo, bicikli, ni manje, ni više. Ko je to? Marko Trivković. Marko Trivković. Marko, te stikamo. Često vozite bicikli? Vozim. U svom fitnessu imam program koji se baš bazira na vožnje biciklova, ali kad god nađem slobodnu priliku, slobodnu prirodu, idem i leti celo leto na more. Tako vozim. Onda je ova ruta za vas bila kratka? Bila kratka, da. Čestitam, najstariji učesnik, koliko godina imate? Za koji dan 65 punih. Svaka čast, često vozite bicikl? Svaki dan.
BK-om? Ceo grad. Ne idem kolima, idem samo baš kad moram. Kad treba da se prenese nešto, inače nije ne palim kolo skoro uopšte. Kako ćemo da savjetujemo mlade da se što više okrenu zdravom životu? Nek se ugledaju na nas matore. Najbolje. Jel često voziš biti? Da. A ko te nagovorio da uđeš? Pa niko sam odlučio. Jel išao još neko sa tobom? Mame, tata. A kaži mi, je li oni često voze sa tobom? Da. I koga ćeš voditi na Zlatibor? Mamu. Jesi sretan zbog ove? Da. Pre svega, divan je povod, dobra je akcija, sve što je u svrsi promovisanja dobrih stvari za čoveka, možete da računate na mene, a pritom je i lep dan u odnosu na ovih dana prethodno kada je bila kiša. Dobar povod, Novi Sad uvek volim da dođem. Moram priznati, u zadnje vreme možda čak i malo češće dolazim nego što sam to prethodnih godina, ali nekako sve ima svoj tempo. Tako da, eto,